Nastavljamo, poštovani gledalci, rekli smo, pričat ćemo o slatkim temama, nešto što ja jako volim, a preporučujem i vama. Moja gošća Ljubica Popović, dobro jutro. Dobro jutro. Jer volite vi ovo slatko? Pa, vidi se. Svaki put kada malo pravite, vi malo i gricnete, ali pa, tako? U stvari morate i prvo da probate, sad, pa da onda vidite kako će biti dalje. Pa ne znam, najbolje proba unuka. Unuka, pa ona kaže, je li tako? Jeste. Ljubice, preko 20 godina se bavite ovim lepim zanatom. Da, ali ne baš ovako, da. Kako je? Kako je sve počela? Pa krenula sam tako što valjda je to porodično, šta ja znam, sve hoću, sve kreativno, tako, pa medenjaci onako obično, pa malo sa orasima i tako. Doduše, prvi su bili oni, da polomim zube na njima, eto, a sada već... Samo dobro, šta im, je li to tajna, šta im daje tu mekoću? Pa nije tajna. Uglavnom, medenjaci, evo, med, osnova, ja ne pravim posne medenjake, znači jaja idu, dobro. Masnoća, kako dobro. Ko stavlja, neko margarin, neko puter i to bi bilo začine. Začine su jako bitni, znači može svako po svom ukusu. Može korica od limuna i ovi cimed i to. Uh-huh. I karanfilić obavezno. Orasi mogu. Ja ne, mislim, u ovim konkretno orasi nema. Ali mogu orasi, može lešnik. Jel gušterije mogu da kažu da hoće sa ovim pa, ili sa onim ili vi napravite pa kako bude? Sad ove najviše pravim ili ove najviše vole. Mogu deca da jedu recimo od kad mogu met, ko nije alergičan na met, znači dečica jedu tamo negde od 2 godine. Evo vidimo, nešto ste nam lepo napravili. Da. Sa našim pa, znakom. Pa. Mi kolege, ja i kolega ćemo se lepo posle zasladiti. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu da pogledaju sve čime se vi bavite, ali vi još nešto volite, ne samo medenjak. Sve što je kreativno, malo slikam, sve pomalo što bi se rekao slikam. Na ulju, minijature volim. Volim sve onako pipkavo da bude sitno. Pa ovo je baš pipkavo, ovo je baš pipkavo. Čime ovako pravite, pa evo, ova kućica recimo, ja čime... Ja pravim recimo može četkama, može kesom, neko špric koristi tanak, ja kesicom ukrašavam, samo kesicom. I ima špriceve razno razne, ali meni to baš ne ide. Ja sečem najobičnijom kesom, onom u trougao i znači napravi se rupa. Koliko je... Koliko je teško biti kreativan uopšte i pa sve ovako nije, lepo meni, napraviti? Meni nije, ja volim to tako. E, ovaj mi je recimo, mogu da kažem, ovaj mi je recimo prvenac za danas. To je sa sveske vrabac beogradski. Ovo se sve jede? Da, jestivo je, jestivo. Naravno. Osim omota. On se ne jede? Da. Za koje prilike se sve mušterije naručuju? Obično mi za krštenje, za rođenje, za svadbe, evo ima svadbene. A najviše volim za decu, eto tako da radim i za mlade, mada i mi stariji volimo. Tako, ovo je isto nešto zanimljivo. Da, za rođendane. Zavisi super. Kako mislim, kako mušterije traže. A kad su cene u pitanju? Pa sad, to je od 30 dinara pa naviše, zavisi i količine, zavisi koji je ukras, koliko treba na šari raditi i tako. Ljubica, može li da se živi od svog rada? Pa ja, i ne živi, može da se živi, da se neko s time intenzivnije bavi. Ja recimo, kažem, samo po poručbini ovako pravim. Koliko ovo može ovako da traje, mislim i da... Pa, može da traje, znate šta, može da se jede i posle mjesec dana, nema problema. A neki recimo koji naruče kad pravim za novu godinu, to su ukrasi za jelke recimo, to može da stoji godinama. Čuvaju ljudi, obično najbolji kolekcionar mi je Zaova recimo, ona to sve čuva, on je žao da pojede pa čuva. Pa napravljeno je da se jede. Pa normalno. Znači to mogu i ukrasiti za jelku, ali tako i to se praktikuje. Da. A čekajte, on ovako sada može dugo da stoji, kad se otvori malo je već drugačije, ali tako? Pa, kad se otvori onda se i pojede. Pa obično negde ne stoji, recimo kod mene sa klincima, sa decima, onda ne stoji. Nema šanse da se sačuva. Pojede se. Ajde, recite mi recept, kako ste rekli, šta sve ide? Pa osnovno je, ja kažem, ne pravim posne, znači jaja, masnoća, može margarin, može puter, onda začine,
med, normalno. I to je to. Dobro, zamesimo. Da, zamesimo testo. E, onda to, ako hoćete izradu, minimum 5 dana ja radim. Znači, testo mora da odleži obavezno. Mora da odleži 5 dana? Da ne, jedan dan jedan obavezno dan? Da odstoji u frižideru. Onda se to razoklagija, dobro. Rastani se. Imate modle ili tako? Imam modle, a neke šeme pravim. Uh-huh. Neke modle sam... Brat mi nabavio, suprug mi dosta pomogne sa modlama, on tu dosta isto. Hoće i suprug neke. Malo da vam pomaže? Pa on mi modle napravi neke, aha. Eto tako. Da, ovaj... I on je kreativan? Svi smo kreativni. Da, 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 i čerka, da, i zet, ili tako i da, oni? Da, e, da. Li tako uskoro... da malo pomažu i čerke i svi. Dobro. E, gdje možemo ovako da vas vidimo? Gdje možemo to da kupimo sem Facebooka da poručimo? Pa znate što... Jel na pijaca negdje idete, jel pa praktikujete? Sad, ne, na pijaca ne. Pošto radim, mislim... Jel šaljete pouzećem ili šaljete... Može. Poze ekspres ili pouzećem, kako god. Može lično na adresu da se preuzme. Kod mene kući može. Jer nam neće smetati da te medenjake pojedemo, neće to nešto da nam škodi. Ne. Ako preterujemo? Pa, ako iko preteruje, to je moja najstarija unuka, recimo, pa sad ona, ako njoj ništa nije, znači njoj nikad ne dosade. To je čudo jedno. Da, šta kažu mušterije? Pa, eto, zadovoljne su, čim naručuju, ja mislim. Ko nije zadovoljan, ne naruči više. A recite mi, znači po želji može da se doda neki začin, nešto? Može, boja. Jel malo? Da, boja. Da, može začin, boja, po želji, neko može da smisli su nešto. Da se nešto svoje oslika, jeste, naslika. Jeste, može, tako. Da se nešto doda kada su začini u pitanju za Uskrs, jaja, u obliku. Da. Svadbe, da, najviše nova godina. Svadbe, nova pa vi cijela godina imate posla? Pa imam. Na, što kažem, najviše tako ljudi već navikli pa se rasplaniram. A što dobro. Se tiče, što kažem, 5 dana, ne da to sada stoji, nego ima svoj proces. Svaka, kad se to pravi, medenjak, on mora znači da odstoji, pa da se napravi, da se ispeče i da malo odstoji. Dan dva mora da stoji da ne bi fil posle opao. Inače, ako se šara na odmah taj dan, sve će da opadne. Spadne mu fil. Da. Znači, glazura. Dobro, znači, sve ima da, svoje. Da se, što bi se reklo, iz... Šta je ovo, belo, belance ili šta? Ja to pravim, može da se, to je masa koja može da se pravi od šećera i vode, može da se pravi, šećer ide u prahu, šećer, ja pravim šećer, belanca i limun, malo limuna. Neko dodaje gustim, pa sad probala sam svašta, ali ova je... Dobro, eksperimentišete li tako? Da, dodajete, oduzimate, pravite. Da. Upravo tako. Ja sam oduševljen, probao sam, to se meni jako dopada, ukusno, pa malo ću i da preteram danas. Nema problema. A sutra ću onda malo na dijetu. Da, pa sad nije to baš tako strašno što mi se rekao. Hvala lijepo što ste bili moja gošća, želim vam puno uspeha. Pozdravite porodicu, budite hoću, vredni, kreativni. Hoću. I dođite mi opet. Hoću. Hvala lijepo. Hvala vama, Branko.